matru prijem! Stefane, ako znaš gdje ti je ona prodavnica gdje si se oblačio sa skupoceno, ono za miliončisto si kupovo, tu smo. Sada kupujemo Čaletu neku mafiju. Čale, ti trebaju prijem, pare prijem. Prijem jebač ti prijem mater, prijem u pičku. Moramo da kuće. Proštojnice i... Joj Bože. Ja, on je ovdje vjerovatno. Prijem, da li ste kod prijem, one prodavnice prijem, da sam kupio prijem, stvari prijem. Brzo Čale Stefane, ulazi u... prijem, dolazi prijem, ti ga majci. U kući smo prijem. U kući. Stefane, prijem, ovi će me jebu. Prijem. Stefane, hoće ga Čale kada crci jebu. kidnapuju crci. Prijem, juru me crci. Ništa, idem ja Čale, Gotov si prijem, gotov si. Jo, gori zgrada, prijem. Gasi prijem. Prijem oprem, nema da ide u glasi, begaj bre, jure me, prijem. 10, 21 za Stefana, mi smo pobegli. Jebote, Stefan, prijem. Gospodin, imate dobar auto. Ne treba, prijem. Vozi, prijem. Ajde, vozi. Prijem. Evo opet gori zgrada, prijem. Gospodine, ako će meni protiv, ne volite treba prijem. Evo, meni će da presedne što sam se ovoliko smeo. Šta treba ovom prijem? Gospodine. Sad ti pričam s narod, prijem.